Aneli Ahmić sinoć je imala poziv sa porodicom, odnosno sa sestrom Sitom, nakon što je sestra otkrila skandalozne detalje koje se napolju dešavaju između njenog bivšeg partnera i nje. Aneli celoveče nije mogla da dođe sebi. Ahmićeva se uputila kod svog dečka iz realitija Marka Janjuševića Janjuša kako bi sa njim podelila sve što je tišti, a on je pokušao da je uteši sopstvenim primerom. Ne znam šta se sada dešava napolju, da mogu odmah bih izašla i ne bih se više ovde vraćala. Ko zna šta mi se dešava. Možda Sita dosta toga krije da me ovde ne bi sekirala. Moram sve da saznam, hoću da izađem napolje kako znam i umem. Ja neću da ćutim, ne bi bilo loše da on dođe ovde ili da ja izađem jer ne mogu ovako da sam u neizvesnosti. Mada sam sama kriva, nikog drugog neću da diram, rekla je Aneli.